Ćao s ljudi, evo me u Beogradu, od jutros jurcam, ne znam gde se nalazim i šta mi je sledeće na redu da uradim. Sinoć smo stigli iz Beča i svi smo dosta umorni. Ja sam upravo završila kod zubara. Do sada nisam pričala o ovoj temi, ali prošle godine u februaru sam stavila fiksnu protezu. I ovo mi je danas bila predzadnja kontrola. Upravo sam saznala da 30. juna, znači za mesec i po dana, skidam protezu. Tako da, htjela sam samo da ovim povodom kažem da sam jako zadovoljna, da je ovo bila jedna od mojih najboljih odluka koju sam donela po pitanju, da kažem, svog zdravlja i izgleda. I da sam šta god, mislim, imala sam druge, puno drugih alternativa koje sam mogla da uradim vezano za po pitanju svojih zuba, ali mislim da sam dala pravu odluku i da sam uradila ono što je, da kažem, najbolje za moje zube na dužu stazu. Ja sam imala problem sa trojkama, uvek su mi svi govorili kako, šta ti stavljaš fiksnu protezu, ti nemaš potrebe, imaš mnogo lepe zube i lep osmeh. Da, ja sam imala jako lep osmeh, ali moje vilice se prosto nisu poklapale, ne mogu sad sa dve ruke da to objasnim. Prosto gornja je bila dosta šira, u stvari nisu bile u istoj širini, ni gornja ni donja nisu se poklapale, nisam imala dobar zagrižaj, gornja mi je bila preko donje mnogo. I gornje trojke su mi bile, kako bi zub trebao da stoji ovako, moje su bile ovako, bukvalno virile. I meni je to estetski jako puno smetalo. Međutim, kad sam ja ušla u ovaj proces i shvatila da sam donela jako dobru odluku, prosto uopšte mi nije bilo više teško da nosim, iako je na početku bilo jako bolno, pogotovo kad sam stavila gornju. Jako bolnije nego na početku donje proteze sa donjom vilicom, na donjoj vilici. Tako da, eto, baš sam srećna, privodimo kraju i ako se razmišljate i naravno ako vaš doktor, zubar, stomatolog odobri ovaj proces, ovaj način tretiranja zuba, ja svim srcem preporučam da to uradite. I mislim da je to pogotovo za da kažem, mlade osobe. Ja sam u 20-im još uvek i verujte mi, padalo mi je na pamet da pravim one vinire. Što znači da bih strugala svoje zube, bukvalno to potpuno, ostao bi mi možda koren i ono čisto nešto da se nakače viniri, veštački zubi na moje. Tako da, sad prosto kad gledam unazad, ne mogu da verujem da mi je nešto tako padalo na pamet. I mnogo sam srećena što nisam donela takvu odluku, jer ja imam jako zdrave zube, mlada sam, prosto ne verujem, ne shvatam zašto bih to sebi uradila. I eto, sada sam, da kažem, estetski sredila svoje zube i dalje su mi zdravi i dalje mogu da ih izbelim, da ih naravno čuvam i da mi traju još dosta godina. I onda, da kažem, da će ti viniri imati smisla u mojim 40-im, 50-im možda. Možda i ranije, ne mogu da tvrdim, ali s obzirom da i genetski imam jako dobre zube i predispoziciju za zdrave, ne vidim potrebu za tim. Tako da, eto, to je to što sam htjela da kažem sada. Prvi put sam stavila plave ove gumice. Uvek sam bila nekako zapravo prvi put sam stavila sive, jer se one apsolutno nisu poznavale. Međutim, drugi put me moja doktorka naterala da stavim neku interesantnu boju. Onda sam stavljala one cherry. Šta sam još stavila? Ne znam, ljubičaste, pastelne roze. Cijelo prošlo leto sam takve bojice imala i mnogo su mi bile lepe. Međutim, bukvalno sve ove gumice na kraju završe i budu sive. Ili nikakve, kao, ne znam. Ni ne vide se. Tako da, eto, sad mi je reka da probam ovu plavu, pošto to nisam imala. Imala sam ljubičastu, najtamnije do sada sam imala ljubičastu.
I evo za ovaj, da kažem, posljednji ovaj krug imam ove plave, baš su slatke. Tako da, eto, to je to. Sad idem do menjačnice, moram da idem da platim, da platim račun za telefon, da mi se uključi, da mogu da zovem i da imam internet u Srbiji. I šta još trebam da uradim? Da, trebam da idem u nabavku. Deca su kod kuće sa Davidom i moja mama je tamo. Trebamo da duvamo svećice sa Eliseom kad se ja vratim, to jest kad se oni probude. I to je to za danas. Šta sam još htjela da dodam? Sutra idemo za Skopje. Imamo svadbu tamo, bit ćemo preko sutra svadba, znači sutra popodne idemo tamo, bit ćemo 1-2 dana. I posle se ponovo vraćamo za Beograd. I onda ću vam, da kažem, snimati nešto malo zanimljivije. I jutro sam stigla da se isfeniram. Salon gde idem, inače kad sam u žurbi i u Beogradu, je Mama's Corner na Voždovcu. I danas su me baš lepo isfenirali. Dobro jutro, Elise. Dobro jutro. Vidi. Da vidim kakvu si igračku dobio za rođendan. Wow. I šta još radi? Po boku se jedna vozila na aerodromu. Vozila se? Kad? Do pet. Pre pet. Ćao ljudi, javljam vam se iz Skopja. Tu smo od sinoć, juče nisam stigla ništa specijalno da vam snimim. Pošto smo bili u putu, pakovali smo se, auto nam je bio na Popravci i zbog toga smo jako kasno krenuli. I stigli ovde, iako nam to nije bio plan. Tako da, u principu, sutra se vraćamo za Beograd. I htjela sam da vam pokažem moju šminku za danas. Šta je, Eli? Šta je, ljubavi? Šminku sam radila u make-up studiju Sim Saltirova. Imate svu preporuku od mene ukoliko dolazite i treba vam šminka. Devojka je mnogo fina, radi šminka različite stilove, tako da šta god vam se dopada, pogledajte njen profil. Instagram profil, da. Daj rukicu. Možete da pogledate njen Instagram profil. I drugo, haljinu. Ovo je haljina koju sam odlučila da nosim samo za, sad je već izgužvana, ubacit ću neke slikice pa ćete videti, nosim samo za crkveno venčanje. Kupila sam je prošle godine, ja mislim, ko ne i pretprošle, u Jašiju, kad smo živjeli u Rumuniji. A kako se zove brand, ne mogu trenutno da se setim, na M nešto je bilo. Ali ću da pogledam i da napišem taj detalj. A štikle, zašto ovo ne mogu da okrenem? Štikle su Zarine. Ovako ću da vam pokažem. Za sada, prelepe su. I toliko sam se oduševila ovom kombinacijom zelene i ove plave, sa sedefasto plave. Tako da, torbica je bela Prada. I to je to. Dobro jutro ljudi, evo nas u Beogradu već par dana.
Poslednjih 4-5 dana bila sam baš zauzeta oko kuće, sređivala sam, prala sam 50 mašina, peglala i tako dalje. I danas napokon smo malo ranije izašli iz kuće i krećemo sa završavanjem obaveza. Eli! Zatim idemo do menjačnice, idemo da platimo račune i onda, nadamo se, idemo do igranice da se oni malo poigraju, da ja popijem kafu i onda popodne nastavljam sa sledećim obavezama. Ah, da, imam i da odnesem ove pantalone na hemijsko, užasnom su stanju, znači pre nekoliko dana bili smo sa prijateljima na ručku i Lija mi je gurnuo supu. Spavalo mu se, nije htio da jede i celu supu je gurnuo na mene. I evo što se desilo mojim pantalonama. Nisam ih ni prala, nisam htjela ja da ih uopšte diram, nego da ih direktno odnesem na hemijsko pa da vidim da li oni mogu da ih spasu. Inače, obožavam ove pantalone, tako da se iskreno nadam da će oni uspjeti da ih srede. Bili smo malo i do igranice kad smo završili sve obaveze i sada stižemo u kući. Vreme im je za spavanje, tako da ja ću malo da editujem neke od mojih prethodnih videa. Spavanje? Da, spavanje. Ne, spavanje. Dobro, Liam će da spava i da ručamo, može? Da editujem neke od mojih prethodnih videa i da već krenem da planiram more, odmor. David bi trebalo da završi, sad završava 12. Ajde! Samo jedan sekund. David završava 12. Tako da planiramo 13. do kraja meseca da putujemo. I već je vreme da se to lepo isplanira, tako da ću se malo pozabaviti time danas. I onda popodne ćemo možda opet ići negdje da skitamo. Ajde. I da uživamo. Ajde, kažite ćao, idemo da ručamo i da spavamo. Ćao, ćao. Da se igamo i učimo i spavamo i ćao, ćao, ćao. Samo krenem da pričam i upali mi se semafor. Sve će pokušati. Uspjela sam malo da se našminkam, deca su sa mojom mamom, ja idem sa najboljom drugaricom do galerije, idem da popijem kafu i da pogledam neke stvarčice koje mi fale za more, da kupim kapsule u kafeteriji. Trebam da se vratim i do supermarketa. Dosta kuvam od kad sam sama sa decom i od kad je David otišao, pošto iskreno mrzi me da idem po restoranima i više volim da im ja to sve zdravo spremim i da znam šta oni jedu, koliko i tako to, da imam baš uvid u sve te detalje. Trebalo bi da se isfeniram, pokušavam već 3 dana nekako da se organizujem, ali ne uspeva mi. Samo sam oprala kosu i mislim vidi se na što ovo liči. Ljudi moji, ja se raspadam. Znači, kad legnem decu u krevet, bukvalno mi je toliko teško da ustanem i da se vratim u normalu, da radim bilo šta. Ali dobro, jel te, čeka me toliko posle i ne mogu da legnem, prosto nikako ne mogu da legnem u kadioni u isto vrijeme. Nisam snimala u tržnom centru ništa, iz galerije, pošto sam bila sa drugaricom i htjela sam da se stvarno posvetim i da budem prisutna i da uživam u tom vremenu koje smo imale same. Tako da nisam snimala radnjice i šta smo sve obišle, ali ću vam zato sada pokazati šta sam to kupila. Prvo, kapsulice iz kafeterije. Ovo su kapsule koje su kompatibilne sa Nespresso aparatima. Ja sam gledala da to bude ili 100% arabika ili kombinacija da više procenata ima arabike nego robuste. Naprimjer, Zeka je 100% arabika, ali arabika iz Kolumbije, Gvatemale i Nikaragve i jačina je 5 od 12. Sova je 100% arabika, jačina je 7 od 12 i
Crni meda je 85% arabika i 15% robusta, jačina je 9 od 12. Tako da arabika je, ko se razume u kafu, zna da ima malo puniji i slađi ukus od robuste. Neki kažu da možda je po nekim standardima zdravija opcija, ali generalno ja je biram zbog ukusa. To sam. Ovu vazu sam dobila od moje najbolje drugarice sa kojom sam danas bila za useljenje. I pošto ne dobijem ni ne kupujem sveće iskreno, koristim je za kapsulice. Loše sam namestila telefon, tako da ne mogu ni da se vidim lepo. A šta sam još htjela da vam kažem? Da, djeca su mi zaspala. Nisam stigla ni da večer. Da li mi verujete da nisam stigla da večer? Umirem od gladi. Bile smo na kafi, ali bilo mi je rano da jedem. I onda smo bile malo u šopingu i švrćkale se okolo i nisam ni pomislila iskreno da jedem. Kad ono, 9 sati morala sam da se vratim po decu i gotovo. Svratila sam i do Maxija. Ovaj jogurt organic obožavam. Mnogo je lep. Uzela sam quinoa. Mislim da ću to da spremam sutra za ručak. Uzela sam i prosto. Prosto je mnogo ukusan, ja baš volim da ga spremam. U kombinaciji sa povrćem je super. Samo da, ko ne zna, jedna lepa napomena je da se prosto potapa 2 sata pre kuvanja. Znači, potapaju se u vodu, ostavite lepo da to odstoji i onda se ta voda ispere i tek onda se kuva. Riž se takođe potapa minimum 2 sata pre kuvanja, a bilo bi dobro i celu noć. Dok, na primer, kinoa se samo pere. Uzela sam jagode. Nikako ne nalazim organske, neprskane, verovatno moram da poručim, ali delovale su lepo. Banane i malinice. Ili Inex. To je što se tiče kuhinje. Izvinjavam se unapred na novim zvucima od veš mašine. Svratila sam i do DM-a. Uzela sam Fresh deterđent. Maramice za lijama. Koristim ove za Baby Love zelene, one su jedne od najbezbednijeg sastava posle Water Wipes. Njih koristim samo za guzu, a ove bukvalno stavljam u auto, koristim ih za lice i za rukice i tako, bukvalno za sve i svuda ih imam u svakoj prostoriji. I još jednu stvar sam uzela, samo sam je već stavila na mesto pošto sam uključila mašinu malo pre. A to su omekšivači. Takođe koristim Froshove i ova dva su mi omiljena. Pogotovo ovaj od lavande, novi miris. Rekla sam da ću pričati dosta i o ovim, da kažem, zdravim i bezbednim opcijama koje koristim od kosmetike i ovih stvari u domaćinstvu. I Frosh je jedna od tih stvari. Mislim da su deterdženti zaista puno štetni i da sadrže čestice koje su opasne i kancerogene i na duge staze mogu jako loše uticati na naš organizam. Neću i mnogo, ne želim mnogo da zalazim u detalje pošto nisam stručna osoba. Ne mogu da nekog ubedim da veruje u ovo što govorim pošto znam koliko su omekšivači zarazni i koliko devojke
žene generalno, ako ne, pa i svi ljudi vole da im stvari mirišu lepo, da ne znam, da menjaju omekšivači i tako dalje. Ja od kada sam prešla na Frosch, koristila sam u stvari i druge prirodne. Generalno da kažem, od kada sam prešla na ove prirodne, ja ne mogu da pomirišem običan omekšivač. Kad operem stvari na neko drugo mesto ili kod nekoga, meni odmah zaboli i glava i stomak. I to sve govori. Znači, jednom kada uspete da se odviknete od tih mirisa, veštačkih parfema, život se apsolutno menja. Ja zaista verujem u ove proizvode koje koristim i u ovo što pričam. Samo ja nemam vremena i nemam dovoljno znanja da pričam zašto je to tako, da niti poznajem stručne termine, niti želim time da se bavim. Naravno, rekla sam da ću deliti sve te bezbedne i zdravije opcije koje koristim kako od kozmetike, tako i od kućne hemije, svih stvari u domaćinstvu. I mogu da vam podelim ono što sam, da pričam o onome što sam probala i da kažem zašto mi se to dopada i zašto je bolje od drugih. Ali zaista ne morate da se složite sa mnom, ne morate da koristite takve prirodne proizvode. Ja razumem da smo mi kao ljudi, ljudska vrsta otišli predaleko i da danas ima svega. Bukvalno je dostupno, nije lako otići u DM ili u supermarket i pored toliko omekšivača, na primer, odabrati baš Froschov koji kad otvoriš ne miriše ništa specijalno. Ali dobro, konkretno što se tiče Froschovih proizvoda, u inostranstvu ima još puno zdravih opcija koje možda i bolje mirišu. Mislim da kod nas je Eco Egg čak i bolja varijanta, više novca uštedite, a ja mislim da je čak i bezbednija, zdravija opcija. Međutim, ja još uvek nisam probala Eco Egg i držim se Froscha. Ako nekada budem isprobala, i to ću naravno da snimim. Što se tiče Frosch deterđenta, on stvarno dobro pere. Postoje i one Dank Meat Nature deterđenti za pranje veša u boji. Ja trenutno nemam taj ovde, ali imam ovaj. Dank Meat, da, ovo je isto Dank Meat Nature, ali Pro Climate. I ova je za garderobu u boji. Tako da meni ovi svi deterđenti zaista odlično peru. Znači, nisam primetila da mi se nešto fleke, naravno tretiram kao i za fleke postoji Froschov onaj sprej, ali fleke neke ne skida ni običan deterđent, klasičan prašak onaj, praškasti, a ne ovo. Tako da, zaista nisam primetila da mi se gomila nešto od ovih prirodnih sastojaka. Potpuno sve lepo oprano, nikad ne stavljam previše, uvek stavim normalno onaj zatvarač ili dva, zavisi koliko mi treba, koliko imam veša. Toliko stavim deterđenta, uvek napunim jednu, ono, normalno do vrha omekšivača. Garderoba mi miriše, nekad mi ne miriše kad je izvadim odmah iz mašine, ali mi miriše, na primjer, kad sve to ispeglam i stavim u ormar i onda kad izvadim posle nedelje dana, prelepo mirišu, baš onako sveže, da kažem. I naravno, glava me uopšte ne boli od ovih omekšivača. Na primjer, ovo je odlično za ovaj all purpose cleaner, znači čisti sve površine i ima eco label sertifikat. Međutim, ovo sam kupila u Mađarskoj u Aučanu, ako idete tamo, ova je odlična marka i oni imaju i deterđente za veš. Isto su jako dobri. Tako da ovo sam donela, zaboravila sam sada da donesem prošli put i sa njim briskam sve, ona, čistim prašinu, brišem sto i tako dalje. Ovo sam našla ovde, Pro Nature, za isto ima eco label, znači ima da se kupi kod nas, za čišćenje prozora, mada ja čistim prozore i sa sirćetom i vodom. Ovo nije nikako zdrava opcija, ali
morala sam da uzmem nešto za kamenac. Drugo, bref. Evo ga, Pro Nature Eco Label. Ovo je gel za WC šolju, isto super čisti. Ovaj Cif Nature's postoji isti ovakav. Ovo je odmašćivač, ali postoji isti identičan ovakav za skidanje kamenca. Tako da, eto, imate i to. E, to je bilo to od kućne hemije. Svratila sam i u Zaru i H&M, tako da ću sad da vam pokažem još neke stvarčice koje sam uzela tamo. Ovo je bilo u H&M-u. Na sniženju. 2000 dinara. I bukvalno su ostala dva u S veličini. I S mi je super. Ovo su leđa, znači pozadi se vezuje. Druga stvar je majica u Zari. Probala sam 350 stvari i na kraju sam uzela, da kažem, dve najgluplje, ali znam da će mi koristiti. Nešto mi se desilo sa kamerom. Ovo je ona majica sa naramenicama koju sam snimala u prvom vlogu u pink boji. Sada sam uzela istu u crnoj. I još jedna stvar, a to je ovaj Texas shorts. Ovo je jedan od onih malo dužih modela. Ima ovaj detalj pozadi. Baš mi se sviđa. Mislim da je baš onako casual i za, da kažem, putovanja, ili prosto ne osjećam se udobno da nosim svaki dan one kratke šorceve. A ovi modeli su mi baš... Dobro jutro. Drugi jun je. Meni je rođendan za dva dana, znači u subotu, 4. juna. I ne znam šta ću da radim, ni sa sobom, ni sa svojim životom ovih dana. Bukvalno, toliko sam umorna, da ujutru sve smo lagano, da kažem, oblačimo se, pravimo doručak, pijemo kafu, sve nam ide nekako usporeno, što nije loše jer smo na odmoru. Ali onda sa druge strane, kad treba da izađem, vidim da je već 11 sati i da oni treba da ručaju i da spavaju i meni se uopšte ne izlazi. Danas imam čišćenje lica, idem u Loedu na tretman dubinskog čišćenja lica. To je tretman koji radim svaki put kad dođem u Beograd. To je nešto što mi jako puno pomože da održim dobro stanje svoje kože lica, pogotovo od šminkanja i svega drugog. To je to što imam za danas, međutim sad bih voljela da završim još neke stvari pre toga. Planiram da odem do... Da, a ćete da... Da ljubim. Hoćeš li ideš da se oblačiš, da idemo? Može? Sedi kod mene, ajde da ispričamo nešto. Hoćemo da idemo do zdrave pekare. U Beogradu postoje pekara koja se zove Zrno Ra. Sad ću ti dam novu dudu, sačekaj. Koja se zove Zrno Ra i oni prave peciva, da kažem. Od, bez prirodnog kvasca, znači bez, ne onog, a imaju i beskvasne proizvode i koriste raž, čist raž, speltu, baš ono, da kažem, ne koriste belo brašno, pšenično, tako da ja njih mnogo volim i imaju i neke slatke proizvode i slane i hlebiće i svašta nešto, tortilje. I ranije sam kupovala sve to i nosila u Mađarskoj, onda mi dođe super ponekad da napravim brzinsku večeru, kore za pitu isto su fenomenalne. Tako da planiramo da odemo danas do njih i do pijace ili do Lidla. Fali nam voće i povrće. I onda u dva imam tretman, oni će tada da ručaju i da spavaju. Ko će da vas čuva posle? Didi. Didi nije tu, ljubavi. Didi je u Bugarskoj. Ko će da dođe da vas čuva? Deda.
Bobi. Stresasa. Ne. Stari deda. Ne. U. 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 Ujka. Ujka. Da. Ujka. Ujka će da vas čuva. Ujki se čuva. Da. Može? Ajde. Evo šta smo sve uzeli u pekarici. Ovo su pizza burek i tofu burek. Kokora krem, to je krem sa od lešnika, urmi, kokosa i kakao. On je super zamena za Nutellu, na primjer. Ovo je lazanje. Ovo je lenja pita, slatka pita sa jabukama. Uzeli smo dva hlebića, jedan je čista raž, drugi je 100% spelta i ove tortilje. One su odlične za neki brzinski doručak. Malo se ugraju par minuta na tiganju i spremne su za korišćenje. Evo me u ledi. Došla sam na dubinsko očišćenje lica. Ne znam da sam to spomenula jutros. Ovaj mesec se uz dubinsko očišćenje dobije i enzimski peeling. To je ovo što imam trenutno na licu. I u prvoj fazi smo u fazi naparavanja. Ovdje sledi čišćenje. Mi je rođendan. Veselo je uzviknuo Nilski konjić i iskočio iz kreveta. Vrlo dugo iščekivao je svoj peti rođendan. Mnogo je razmišljao hoće li da ide u igronicu ili u restoran. Ali ipak odlučio da... Neću, ote, idu on donicu. Ipak je odlučio da ovog puta rođendan proslavi kod kuće. Moram ovo sad mleko da stavim. Čim je ustao na sto je postavio tanjeriće i čaše, rasporedio rođendanske kapice, o zid okačio natpis "Srećan rođendan Nilski konjiću" i stavio tortu u frižider. Pa evo sad zaogaj. Mislike, ko sam u debi, happy birthday tulu? Da? Da. Ajde. A što će Nilski konjiću da u... Upravo se setih da vam pokažem ovako lepše šta sam to sve uzela u Lidlu i šta inače uzimam. Ove orahe i pekan orahe, uzimam i bademe od istog ovog brenda, ali trenutno ih imam. Bio krastavac, uzela sam organske tikvice, brokoli, salate, ove sve od Lidla. Šta još u Lidlu uzimam? Dobro, ovo, šparble. Uzela sam ove breskvice da probamo. Kruške. Jabuke isto uzimam bio. Sve što ima bio uzmem bio i onda ono što mi fali prošetam se i uzmem sa ostalih štandova. Organske banane isto uzimam tamo, ali više volim one iz Ideje. E sad, voće i povrće uglavnom uzimam u Lidlu i onda sve što tamo ne nađem uzmem u Ideji Organic. Tamo uzimam i ovo sad sve što vam pokazujem, inače kupujem u Ideji, ovaj Organic jogurt,
ove grčke jogurtiće, ja njih jedem za doručak. Low fat. Oni su super uz granolu. I ono zbog čega najviše u stvari idem, najglavnije koje kupujem u Ideji Organic je meso. Ovo je grass-fed beef. Juneći but. Mnogo je lepo ovo meso. I jaja. Ribu također uzimam tamo, ali ne moram da uzimam sad unapred pa da zaledim, pošto mogu da skoknem kad mi treba. Jaja su isto organska. Trenutno nemam domaća. Ova coconut voda je odlična. Isto iz Ideje Organic. Ovo mleko kupujem sebi za kafu. Obično mleko pijem samo u kafi. Voda mi je i ovo mleko za smoothie. Ovo inače ne kupujem i ne koristim, samo mi se našlo tu jer nisam imala ovo. Ovaj natru je odličnog sastava. Bar ovaj i ovseno mleko. Evo, voda, riž i coconut milk. Sea salt, natural coconut flavor. Baš je dobar sastav. I ovaj mislim da je od istog brenda. Jeste, natural oat. Ovseno mleko. Samo sadrži vodu i ovsene. Lunch with my bestie. Moja najbolja drugarica se krije od kamere, tako da ja mogu samo kafu i hranu da snimam danas. I kafiće, interijere.